Ćao, ćao, dragi moji. Nismo se vidjeli dugo, već skoro dve i po možda nedelje. Nisam snimala, imala sam neki mali problem, ali dobro, ni to nije važno. Danas ću vam spremiti jedan divan recept. To će biti za jedan ručak jako lepo. Prvo što ćemo da uradimo jeste uključit ćemo šporet. Stavit ćemo tiganj na šporet i sipati malo više uga. Zašto? Zato što ćemo da radimo jedno pohovanje koje je izuzetno lepo. Ovdje imamo jednu ogromnu glavicu luka koju smo očistili i oprali i iseći ćemo ga na trake. Vjerojatno kažete to je već pohovani luk. Da, to će biti pohovani luk. Prosto nisam ravno. Mora malo deblje. Kada smo isekli ovo, uzet ćete ovako i pažljivo otvoriti luk. Kao što je, evo ovdje, znači toliko je, što je ljuto, evo, tako. Ovaj deo nećemo, jao, što je ljuto. Evo, razdvojite ovako, ove prstenove. Jao Bože. Znači, preljuto je. Ovako. Razdvojite prstenove. Juu, što ljuto. Počet ću da plačem. To je od luka, da znate da je od luka. Sad, kada smo razdvojili ove prstenove, uzet ćemo kačkavalj. Znači, nije važno koji kačkavalj. Uključili smo ringlu i radit ćemo sljedeće. Znači, možete kako vama odgovara. Znači, evo sad na primjer ovako, stavimo tu kačkavalj i drugu, ovako, i drugi deo. Vratite ovaj jedan lukić ovdje. I tako radite sa svim lukom.
kada smo namestili to, ćemo da sklonimo. Kada smo to namestili, uzeli smo jedno jaje, brašno. Uzet ćemo soli, po ukusu naravno. Uzet ćemo malo pešuna u jaje i to ćemo izmutiti. Mislim da će mi trebati još jedno jaje. 2 jaja. Ulje je spremno. Jako je vruće. I sada ćemo da uzmemo prvi krug luka. Ako se malo raspada, pa i nije strašno, to će sve da se koriguje u... Sve će to zajedno da se slepi. Kada porumeni, okrenite na stranu.
jedan tepsija. Ubrus. Sačekajte da se ovo sve lijepo fino sjedinimo. Nemojte da vam bude puno uključena na velikoj vatri da bude ova temperatura ulja. Može da vam prsne, može da se napravi katastrofa, zato ostavite ga na nekoj srednjoj vatri i onda će moći da bude onako kako i treba. Ovo je gotovo. Ovdje imamo mleveno meso, stavili smo jedno jaje, tranšak za pecivo, praziluk i pešur. Stavili smo ga bio u frižideru jedno pola sata da se ovako lijepo podigne. Sad smo ga izvadili i ostanite do kraja videa da vidite šta ćemo da radimo sa njom. Kačkava vratite u frižider.
vidite. Evo, to je ovo. Samo da... Gledajte. Fantazija. Evo. Fenomenalno. Ovo je luk, znači jako je lijep. Krcka. Kad smo ovo ispržili, uzet ćemo meso, predamo ruke. Ja se izvinjam. Stavit ćemo malo ulja na prste i možemo da pravimo pljeskavice. Pošto sam ja ovdje stavila kačkavalj, ja iskreno kažem ne bi dodavala kačkavalj u pljeskavice, zato što prosto nema potrebe da se dodaje i ovdje kačkavalj, prosto da ne bude baš dosta kačkavalj. Dragi moji, evo ga, to ovako izgleda, pljeskavice i pohovani luk, i preko luka možete da stavite evo ovako malo peršuna, da to da onako malo išmeka. I vidite, evo, to ovako izgleda. Tepsija je puna ručka. Ja ću uz ovo servirati naravno i jedan pire krompir. Znači obarit ću krompir i uzet ću mikser i dobro izmiksati, znači da bude kao onaj minut pire. U taj pire dodat ću malo naravno peršuna, ulja, začina i ništa više neću dodati, znači to će biti jedan klasičan pire, ali umiksan sa mikserom. Vi možete da poslužite naravno i supicu neku, salatica naravno po vašem izboru, može da bude kupus salata, eto ja ću i pire i kupus salatu staviti, možete sezonsku sada salatu, to je krastavac i paradajz, možete da napravite ujedno i šopsku salatu, ali ako eto vam nije dovoljno kačkavalja, vi možete i da ispohujete kačkavalj, pa da imate opet kao neka vrsta predjela i dodatak uz sve ovo sada što sam ja spremila. Nadam se da vam se ovaj moj recept svideo. Malo je, da kažemo, jednostavan, ali je jako ukusan.
Uživajte u današnjem ručku sa vašom porodicom i želim vam prijatan dan. Ćao!